finito, se c'è una messa di Sve to rad, momči. Dai, vamo, Ona je moje veće. Ja ću jedno 100 evra. Malo komplikovana tehnologija. Hoćete ovaj, Kako sad mi je? Daj da raspravimo, raštiri, sad imamo šta. Ja mislim da ću sad jednu dužu tekstualnu. Ja mislim za jedno, dva, tri dana ću jednu dužu tekstualnu poruku, onako. Ovu objavu. Ne, možda, onako baš duža. Naporna je za čitanje, znaš, ali je vezano i za grupu.